U sklopu akcije Doživotno za život danas je ispred zgrade opštine Stara Pazova organizovano prikupljanje potpisa za uvođenje doživotne kazne za ubice dece, maloletnika i trudnica. Konkretno ovo je zakon, prikupljanje potpisa za podnošenje inicijative da se usvoji zakon, da svi nasilnici nad decom i ženama gde je smrtni ishod budu doživotno kažnjeni bez mogućnosti da im se kazna smanji. Potpisivanje peticije biće organizovano do 29. oktobra, a da bi izmene ušle u skupštinsku proceduru, potrebno je prikupiti najmanje 30.000 potpisa u roku od nedelju dana. Ja sam predsednik Udruženja građana Svi zajedno, tim putem pozvani smo da volontiramo danas ovde, to jest ne samo danas, cele nedelje ćemo biti od 9 časova do 18 časova, u četvrtak i nedelju bit ćemo na pijaci, to jest na trgu zbog pijace, da bi sakupili što više potpisa. Organizatori navode da žele da prikupe pola miliona potpisa, a do podneva se ovoj akciji ispred zgrade opštine priključilo preko 200 staropazovčana. Potpisi se također prikupljaju u školama i javnim preduzećima. To je, mislim, za mene stvarno fantastično ko je to predložio, da se to usvoji, da ta, za sve te prekršaje koje se tiče djece, to treba doživotni zatvor. Potpisala sam pre svega zato što ja imam tri ćerke i jako mi je žao tih djevojčica što su na tako brutalan način ubijene. Do sad su bile jako male kazne, želim da se to što manje dešava našoj deci, da bi oni znali šta ih čeka posle toga svega. Podsjetimo, Fondacija Tijana Jurić je osnovana 2016. godine sa zadatkom da doprinese većoj bezbednosti dece.